svuda su govorili da sam plaćao 2 miliona da bih video Obamu. Nikad nisam video Obamu u životu. Nisam im dao ni dinara, zamisli da ja njima dam 2 miliona dolara ili bilo čega. To je neverovatna stvar, ali svakome kome nešto padne na pamet, on u našoj zemlji izmišlja. A ovo sam nešto su mi pokazali kratko taj tekst. Sad ne znam kako će to ovi naši ovde da prihvate da je Vučić dobar sa nekim Trumpovim ljudima, pošto su lagali narod, kako nigde ne poznajemo nikog iz Trumpovog štaba. Moj posao je da kao predsednik vlade radim ozbiljno i odgovorno i da Srbija može da razgovara sa svima i da gradi što je moguće više prijateljskih odnosa. A zamislite da ste na mestu nekoga čiji je posao, ej, ajde samo kaži nešto ružno o nečijoj porodici. A što je to zato što ga mrzimo? Pošto kao što ste videli, nigde ničeg nema. Je li mogu da kažu da je moj brat negde nešto uzeo, ukrao, dobio od države? Ne mogu da kažu ništa. Ništa od toga nije tačno. Ne interesuju ga funkcije. Kriv je što je moj brat, što me voli i što mi pomaže tako što se sreće sa aktivistima stranke koju vodim. A lalim vera kako su otkrili Ameriku, sve Kolumbo do Kolumba. I sad valjda misle da su, ne znam šta napravili. Nisam se, pravo da vam kažem, ni najmanje uzbudio, osim što to govori o njima, a ne o meni. Samo napred, ja ću svoj posao da radim, a na kraju narod uvek sve dobro vidi i ume da procenjuje. Imam mnogo, mnogo obaveza do kraja godine, to sam pogledao malo pre, bukvalno, nemam ni jedan neradni dan slobodan, dakle, ja nemam neradne dane, sad bukvalno nemam ni jedno popodne, subotnje ili nedeljno slobodno, tako da posle nove godine pa potom.